bogoljub, a i široj javnosti po mnogim večnim privrednim i drugim prevarama koje je učinio širom zemlje. Poznate afere sa trans inženjeringom, Lađa Transom i Union Transom su samo neki u nizu marifetluka u koje je bio umešan i Bogoljub Jakšić. Šta se ženiraš? Hajde upadaj! Strpljasta, u ležaljci. To je modiskinja iz Grebza. Olja Babicki, raskužim, prijateljica vaše žene. Mhm. Dalje? U belom mantilu, to je doktor Miroslav. Štruklo eno i Šumadinca sa njime. Otkud ona crnča, ona je nesvestana sa njim? To je pomoćnik doktora Štrukla, takođe doktor. A, on je iz kantonalne bolnice, iz kantonalne Švajcarske. Ma ne, to je naš student ovde na praksi, samo nemam još sve ćagi o njemu. Aha, ajmo dalje, dalje. Evo ga, Bora Pavlović Bip, aforističar lokalnog značaja. No, nemoj se tim nevažnim stvarima da ne masiraš. Enoga Šećerović, direktor diskografske kuće Naš Ton, a ona pored njega, to mu je supruga, ona Zubata. Aha. Ajmo dalje, dalje, to je dobro sad. A gde su naši ljudi, jesi njih otkrio? Nisam mogao, mnogo ih je u ovoj masi mesa, ali radim na tome. Ha! Eno su vaša žena i ćerka, pogledajte dobro! Šta se deraš me, konjena dam? Mi smo ovde, stoga se spraći! Kad je reč o tome, ja sam sve snimio i to potpuno sam, niko me nije video. Religija, to je opijum za narod. Idi pokreni Mercedes. Hoću. Tempo, tempo. Jo! O! Jo! Kažeš, doktor Štruklo, neverovatno liči na mene. Neverovatno koliko ličiš na doktora Štrukla. Štrukla. Samo što ima brčiće, ja? Ljunuti. A mnogo fin čovjek. Evo, on je došao iz kantonalne bolnice, iz kantonalne Švajcarske i osnovao nam ovde institut za mršavljenje i debljanje. Možeš ga vidjeti u institutu, tu ti je blizu, evo, iza čoška, razumiješ. Tu iza čoška, a? A odakle mu tolike pare? O, to je moj muž.
Jovan Kupusić, on može sve, razumeš, on je predsednik opštine i fino tako uložio nekih 19 milijardi u pametan posao. Ali nisu to naše pare, to su pare od stanova solidarnosti. A znači on je od solidarnosti, jel? Pa tako, brate, lepo, mi ovde svi u ovoj opštini imamo stanove osim onih deseljenika, onih običnih radnika. I kako je nastala inflacija, novac počeo da propada, moj muž, pametan čovek, Jova Kupusić, lepo investirao u pravu stvar, napravio svetski posao. Šta ti je? Snoze ovde veliki buđovani se sjajno s njima zabavljamo. A zimi nas doktor Strukla šalje u Švajcarsku na socijalno. Pa izmišljamo neke boleštine, nema veze. Evo, na primjer, meni izmislili da sam šizofreničarka. Evo te vam, mel ti ja ličim na šizofreničarku? Smer, smer, izgubit ćemo glavu. Čekaj, bubo jedna! Doktore, ne, Štukla, čekaj! Doktore, meni su dovode nesastani, ne mogu da se mackam više, molim vas, neću da budem crnac. Imaš da budeš crnac kao bela lala. Ja sam lovu za tebe dobio, zato što sam ti zaposlio kao nesvrstanog. Znači, bit ćeš crnac od glave do pete. Ne mogu da se mažem više, jodom i izlazim i ekcem neki pot... Maži se lokakortenom. Nemoj da me dodiraš tim prljenim rukama. Uostalom, vidiš, nisi nema za stomak. Hoće da nisi mažeš od glave do pete, a žene vataš na tu tvoju kuru, negru. Opomenite neodgovorne pacijente da obed počinje za tačno minut i 47 sekundi, ali tačno. Pardon. Olice, dušo moja draga. Fenomenalno ti stoji taj kompletić, fenomenalno. Ista si Kristu. Je, da. Dinastija pa mi. Ču, draga moja, danas ti nije važno biti, važno je izgledati. Imić ti je danas sve. Doktore, jel da danas divno izgledam? Divno. Ču, Rose, pa ti si genijalna. Nema ni frtalj stoljeća kak si došla iz tog, kak se zove? Krmeća me, a postala si prva dama Beograda. Doktor, ja sam rođena Beograđanka, ali moj muž, znate, partijski zadaci, on je morao da putuje po čitavoj zemlji i po čitavom svetu, pa je tako stigao i do Grmeća. Ja sam gladna, mama. Doktore, moja Alice je jedna tako stidljiva devojka, ali ona je presrećna što ste vi za samo 10 dana uspeli njenu masno tkivo da skinete čitavih pol kilogram. Gospođo, formacije vezikule i organele, one se primetno se smanjuju, znate, ja sam, vrlo sam zadovoljan. Vrlo sam. Kaži ti na što? Ja sam gladna, mama. Apsolutno sekundarna. Mlade gospođice, apsolutno sekundarno. Zdravlje i lepota, to su primarne stvari. A glad, to je sekundarno. I upamtite, dok ste vi u mojim rukama, glad će uvek biti sekundarna stvar, sporedno.
ti curam, sad ti vadim, aj pogodiš da ti radim, sestro. Au! A sam se ušiko, ojel. Oje! Sam se ušiko. Večera! Ajmo, Ingrid, večera! Pija, šta se ljutite? Tako znaju deca šta je igračka. Ove ti te velice, ove ti te vise, ove ti te velice, ove ti te vise, ove ti te vise. Ko te je naučio da bez pitanja uzimaš tuđe stvari, a? Nisam ja, Milica, nje! Jel sme dete da laže, jel sme? Nisam ja, Milica je! Gospodja, mala je uzela to. Mala! Dado, nizam je mama. Nemanja me prvi nagovori do gradu mi još izoba doktora Šumadinca. Doktora Šumadinca? Milice, Nemanja, odmah da se izvinete sestri Pi i da je vratite njeno donje rublje. Sestra Pija, mi vas molimo da nam oprostite. Evo, vraćamo vaše donje rublje. Koje smo uzeli stave doktora Šumacinca? Gospodo! Vaši nervi su iziritirani. Svi popijte po jedan persen i na spavanje. Tebe, prijateljica, ili još bolje, starija sestra. Nemoj samo da me brukaš pred ovim divnim doktorom. Meni se taj doktor uopšte ne dopada, mama. Zabranim ti da me zoveš mama. Mama, mama, ko da si beba. Sve tvoje drugarice bre zovu majku lepo, Kevo. Ako neće da me zoveš Kevo, a ti me zovi kratko Rose. Ti se zoveš Ruža. Pa šta, ako moja čerka može da se zove Alice, mogu i ja da se zovem Ruža. Rose. Mama, stidim se kada čujem da te zovu Rose. Lepo, Boga mi, lepo. Čerka se stidi svoje ma... I sramota me što smo ovde. Plaćaš milion dinara dnevno da bismo jela rotve. Ja sam gladna, mama. Vidi, vidite, sise.
vise. Isto si ko tvoj otac. Sve vam visi. I samo mislite šta ćete da žderete. Mene žderete, pojedu ste me živu. Kako uopšte mogu da te udam za čoveka kao što je, na primjer, doktor Štrukl? Kako? Ja sam gladna, mama. Gladna i nesretna, mama. Ja hoću da jedem. Da jedeš? Hoću. Jedi, govna. Jao, Bože, saču! Jao, upomoć, ljudi! Vidiš nešto? Pusti me još jedan santimetar. A sad? Samo neki peder. Što radi? Maže se. Maže se nekom pomadom. Moj, mogu biš... Ajmo dalje. Ajde. Pusti me. Dobre. Wait!
Eno ih. Ajmo. Vidiš nešto? Vidim samo nju. Njega ne. Njega? Vidim samo vašu ženu i par golih muških nogu. Muške noge. Znao sam. Još to nema nož. Ja ti pištolj. Ubij njega. Sad ne vidim ništa. Malo niže, malo niže. Uže. Kako ne vidiš ništa? Jao, pašću. Čekaj. Istegni se, čovječe, istegni se. Jao. No, ređujem ti da se istegneš. Hladite me, a bolje družadno. Ja. A, vi ćeš pravo. Mi smo na zadatku. A sad? Pašću. Jer sad vidiš nešto? Vidim samo njega, on leži na podu. Na podu. Maruža? A ona ne sedi na podu. A, gaće? Gaće su pocepane. Čije? Njegove. Nemo da me mažeš, puti čovjek. Kaži mi da su gaće smaknute. Pocepali su družaco, majke mi. Sve mu viri. Viri mu! Zna, joče. Ma paza, lepa, lepa. Ja vidiš, ja vidiš, ja se akaju, šta rade? A? Pazo! Evo ti pištolj. Ako si čovjek, ubij ga. Ja to ne znam, kad je zmasiran, a došli ste svesti. Jauj. Doktore, šta vam je ovo, doktore? Šta je ovo? Kura. Kakva kura? Nova. Nova? Nova, je. A, za mene. Jete. Jete, ili sa ili bez spiruline? Jao, sa spirulinom, kako sam se udario. Gde ste se udario? Jauk, sve sam zaboravio. Kje je broj? Broj mi kaže. Moj broj, doktor. Doktorov, broj, 28. 28. Jao, kako sam se udario, strašno. A kažete mi dati kuru, doktore? Sutra. Kuru je u kabinetu, znači. Sutra. Mama! Šta je, šta mene? Mene! Mene! Neš odavika rode. Majko, ti si potpuno sakata kod očiju. Zar ne vidiš da je taj doktor Štrukl najobičnija varalica i prevarant? Koristi svoje doktorsko zvanje da napada žene. I to kako? Sa šunkom u ruci i usranim gaćama. Majmun jedan. Ne, ne vjeruj mi doktora. Ti njega ne skućeš. Mama, svaka budala zna da ako ništa ne ide mora da oslabi. Krije se iza maske nekog specijaliste iz kantonalne bolnice, iz kantonalne Švajcarske. Kakve vezikule, kakvi bakrači, sve je to magla, mama. Ti ne znaš šta govoriš, pa doktor je uličenje pameti, poštenja i senzibiliteta. Večeras mi je obećao jednu kuru, novu, božanstvenu. Nemoj da me pustiš, molim te. Ako pustiš, mocu pucam. E pa ne, ako puca, ubij ga. Razumem. Ne pucaj, boco! Odo ja u pizdu materinu! Ti, druže, milicionere, da paličiš, da go kažiš šta vidiš u sobi moje žene. Oh,
Mama zjebi. Drugovi pozornici, vi ne znate koga hapsite. Ja sam načelnik Supedrog velikog grada. Ovo je moj pomoćnik. O, baš fino, tako je mi voli. Hajde mrš u stanicu, bando jedna. Hajde! Polazi bre! Shvatite, Vojko, svet nije ono što vidimo. Svet je ono što ne vidimo i što ne znamo, a ti ne znaš ništa. Ti ne znaš da je doktor Štrukl jedan bi... Kratula i varalica. Mora, nemoj da mi diraš mog doktora Miroslava Štrukle, znaš? Mama, ti znaš kako je tata ljubomoran? Pomisli samo da je on vidio ono što sam ja večeras vidjela u tvojoj sobi. Ma neću da pomišljam, neću! Ja nemam bolesnu psihu, ja neću da zamišljam sebe kako ležim u lokvi krvi sa metkom od pištolja u svojoj divnoj glavi. Pardon. A, pardon. Šta ti je to? Novi tretman, crni. A, crna kura. Ja sam još uvijek na beloj. Mane. Draga moja prijateljica, kad ja budem ispričala što se meni večeras dogodilo, ti mi nećeš vjerovati. Vjerovat ću. Ne, nećeš vjerovati. Nećeš vjerovati, ne. Da, neću vjerovati. Dobro, ispričat ću ti sve iz početka, ali ti... Ujutru kao i obično bazen, a jelovnik je. Debelima knedla, a za mršave nešto mi na pamet pada šunka, a? Olice moja, nećeš vjerovati. Hoću. Ono. Krtosio je. Pera Marković, Kasum, stvari Ismail, Fahud, Ben Sadara, pa mislim, Šumadinac, vi ste me prozvali Šumadinac, šta tu ima?
ste me 5 godina gledali na birovu, tamo nisam imao posla i onda smo se dogovorili malo o joda i malina i to sad sam nesvrstani, razumijete? A šta ćeš ovde? Pa ja sam vaš pomoćnik, jel? Dobro, vi ste me zaposlili iz političkih razloga, jel? Pa da, politički je vrlo dobro da imate pomoćnika sa crnog kontinenta, znate? Da. Jer Jugoslavija nesvrstana, jel? Pa onda ja kao nesvrstani i to, jel? Da, a šta radimo sutra? Bazen, kao i obično. Da, a dobro, idi, idi, slobodan se, ajde. Otvaraj. Brže, brže! Druže načelniče Bobara, komandir stanice milicije, Melen Banje, Mitar Minić. Oprostite, bila je greška, velika greška. U redu je, druže Vojo. Mitar Minić. Važno je da obezbeđenje funkcioniše. To smo osjetili na svojoj koži. I važno je da građani Melen Banje mogu mirno da spavaju. Trudimo se, druže načelniče. Ajte, moja, šta vam? Trudimo se. Izvolite. Druže Miriću, mi smo ovde privatno. Zato vas molim bez formalnosti. Ne bi volao to. Ne, molim vas, pa vi ste danas moji gosti. Moco, skokni do 3 papke i vidi dalje sve spremno. Malo meze, znate, 2-3 kila kremenadlice, brizle, zapečene paprike, jagnje u kajmaku i naravno dobar crnjak. Smo u strogoj konspirativnosti. Nemojte sad ode! Moco, kaži Radovanu neka donese ovamo. Razumem! Taj Radovan je naš čovek, znate, sad je u penziji. Ubio je ministra u lovu iz nehata, pa sad radi u kafani da ne zrđa. Bez publiciteta. Nema problema. Moco, sve novinare, a naročito ono piskaralo Miću, iza brave. Znate, ti novinari se raspisali po novinama o svemu, te nacionalizam, separatizam, te nepismenost. Sve je to jedna banda, druže načelniče. A nije neophodno. Moco, nije neophodno. Razume, druže komandire. Moj pomoćnik Pipa nije imao jednu molbu. Da čuje. Mi bi želeli da uzimo u institut doktor Štrukl, kao pacijenti. Čekajte! Mi kao mora da budemo nepoznati. Tamo su moja žena i moja čerka koji takođe ne smiju da nas prepoznaju. To mora da budu u strugoj konspirativnosti. Skidaj, Gacije, Mitre Miriću, skidaj. Jao, koja sam ja budala da mi tu pred očima nekakav doktor iz kantonalne Švajcarske sprovodi špionažu i antidržavnu delatnost. Druže načelniče, molim vas najlepše, dozvolite da mu se ja najebe majke. Slušajte, mo nije to u pitanju. Ne, nego... Dobro, druže načelniče, samo da sam ja za usranu patinu para spali. Boco, donesi sve stvari iz magacina za prerušavanje. Sa ovom trbušinom izgledate kao da vagate 140 kila. Dobro, šta ćemo sa licem? Moco, daj brkove. Ovi brkovi će vam sasvim lepo pokrivati usne. Samo malo promenite glas, a u oči ćemo da stavimo tamna stakla. Ne, Erika, ne. Kačkep. Kaput. Ovo je lik mi na nekoga podsjeća. Hajde! Ode mene neko zajebava. Thank you.
Ma ko je stigao, bre? Pa on, načelnik sekretarijata unutrašnjih poslova jednog grada. Velikog grada? Još većeg. E pa onda nema šta da tražim. Da idem da kažem ženi da mi spremi tebe i dugačke gaće. A? E, misliš da je to toliko opasno? Ma šta ja mislim da je opasno? Ti misliš da je opasno? Pa ima jedna olakotna okolnost. Olakotna okolnost? Koja olakotna okolnost? Paca popara je on. Paca zver. Evo da smo najbolji. Srce. Srce mi treba. Ne daj se i ovo, pa prekrmeo si devet. Opaziva govori se. Mi sad. Govori. Drug zver je bio kod mene i ja sam mu pomogao da se preruši u pesnika Aleksu Topuzića. A, užas, još i Topuzić. Pa da, ali on mi je u poverenju rekao da je on ovde zbog žene i ćerke, znate, ljubomoran čovjek. Ti si, Mitre Miriću, idiot. Jesam. Kad si video čovjeka da prizna da ga vara žena? To je on došao da ponama čačka, a i šire. Može biti. Koliko para ti je dao doktor da otvorite ovaj institut? Vrlo malo, druže prešliče. Šta je to malo? Ja sam mislio da je on vaš čovjek. Znam, bio si na operaciji šuljeva u kantonalnoj bolnici kantonalne. Staviti sada moje šuljeve. Ovde se radi o glavi. O glavi, a i šire. Ja sam apsolutno mislio da je on vaš čovjek. Ja sam njemu iz Fonda solidarnosti za stambenu izgradnju dao 19 milijardi. Ja sam tu čistka. Magnito, špijuska. Glasao si ti za to. Obe ruke su ti glasale za to, Mitre Miriću. Jesam, ali ja od ti 19 milijardi nisam vidio ni dinara. Pa gde su onda? Jebeš me tužno. Gde su tih 19 milijardi? Ha? Ah. Jeli, Mitre, da nije ovaj Aca zver, da nije istina došao samo zbog žene. Je to moguće? Moguće, ali... Ma ti si bre defetista. Pa ja sam sklon, sve dok mene uapse da verujem, da verujem da je to ludost socijalističke buržoazije. Dok se na svetu na 100 mesta gladuje, oni plaćaju doktoru Štruklu da budu gladni i presrećni su ako ih primi u institut. To je to, bre! Znate šta, druže presrećniče, mislim da sad nije trenutak da vodimo istragu oko vašeg prasenceta. A, uvek je trenutak da se u narodu tera malo pravde i zakona. Iz ovih stopa idemo u institut. I ti imaš zadatak da došapneš doktoru Štruklu ko je došao i da pripazi na njega. Jo, barabe, 2 kila si teži. Čestitam. Odlično. Samo nastavi sledeći. Dobro, idi. Doktore, dolazi. Ko? On. Ko je on? On dolazi. Predsednik opštine, Jovan Kupusi, samo što nije stigao. Aha. E, sestro, recite mi, zbog čega svi pacijenti imaju mladež na dupetu? Znate, doktore, kako narod kaže, onaj koji ima putera na glavi, tome mladež na dupetu raste. Tu. Evo ih. Dobrodošli, dobrodošli, Jovane Kupusiću. Dobrodošli. Hvala, hvala. Znate šta kaže narod? Ko ima putera na glavi, njemu mladež na dupetu raste. U stvari, ko ima mladež na obrazu, njemu dupe u puteru pliva. Dobro, kakve su to nebulozne šale, doktore? Znate dobro da ja ne dopuštam da se mako šegači sam. Molim vas, vic. Vic šala, mala šala. Uostalom, ona je u vašu korist. Svi bi mi hteli u putar. Hopa. Razumete? Pa nisam ja tako veliki. Nemojte. Nemojte, vi ste predsednik opštine. Vi ste majka. Narodna majka. I šire, moj doktore. Znate, duže, predsednik opštine, prasac ko prasac. Skiči. Kakav prasac? Moj prasac. Pa jeste, vaš prasac. Evo dokaznog materijala na osnovu koga se opravdano sumnja da je neko od izgladenih pacijenata instituta izujedao omiljeno prasence druga predsjednika Kupusića.
Jovane Kupusić, šta vam je ovo trebalo sa ovim prascem? Pa vi ste bar galantni, za ovaj institut ste dali 19 milijardi dinara. Ma lako ćemo za milijarde. I prasac je moj. E to jest, to jest. Jovane Kupusiću, u ime instituta, večeras vas pozivam na pečenog prasca. Inače, blagajnik će vam isplatiti do dinara odštetu. Ja to nema smisla, doktore. Nemojte. Nema smisla, ja... Jovane Kupusiću, vi ste naš najmili gost. Jel' tako? Ko je naš najmili gost? Jovan Kupusić. Tako je. Doktore, lepo ih i pozdravilo, znate, pa sam preduzeo sve veštačko disanje, masiranje. Sad joj je već bolje malo, znate. Kuhinja, to ručina, po ceo dan je ona jedna tu i... Samo trenutak. Pa da, vrućina, pas je vrućina, tačno. Rad srce je sad normalan, disanje normalno, sasvim normalno. Ljepojka, ne daj se, Ljepojka, molim te, nemoj da ostanem sam na ovom svijetu, Ljepojka, molim majstre, te, Ljepojka. Majstre, sve je u redu, najgore je prošlo, mali toplotni udar, ali... Ljepojka, kaži sve nešto, molim te, Ljepojka. Šta se događa? Brate. Ljepojka, pa ođe tvoj, Ljepojka. Kako ste vi, nežan muž? Ova žena je vjerna i dobra kao pas. Ne znam šta bi bilo da je neka veća nesreća pritisnula od ovoga. Tvoj. Ljepojka, pa ođe. Ođe tvoj, brate. Ljepojka. Od 53. da te ovako iskreno nisam plakao. No manimo se bračne prošlosti, okrenimo se doktore. I u tući? On je stigao. Ko? Zverdo. Ja, o životinje. Jaca, popa, doktor, buđa, ovolika. Znate, njegova je žena, vaša pacijentkinja, Ruža Popara. Ja, da, Ružu, ja, Ruža Popara, jes. I on se preruši u pesnik, to puzinu i sad. Možda i šire. Šire. Da, i zato pazi šta radiš. Znaš da je sinoć sam ponudio tu novu kuru? Ja ga cijeli sjecat i dan očekujem. Ja idem sama po novu kuru sad iz ovih stoću. Imaš prav, držim ti fige. Sam je tebe doveo ovdje da juriš ženska ovdje. Ili juriš političare, odbegle i bolesne? Ko je političar? Obrukovce, premijer... Da, pa što je nisi uvatio? Pravili, ne liče sami na sebe, druže, Aco. Samo ti greš. Što? Ma da ih gledaš u lice. Gledi u dupe. Gde da ih gledam? U bulju. U buljčicu. Datle im vire zeleni dolari. Jasno? Jasno. Aš. Znam da ste unutra. Doktore! Evo! Da, vi ste. Dobar dan, doktore. Dobar dan. Izvolite, gospođa. Hvala, doktore. Sedite. Šta ste tebi, gospođa? Rose. Nepristojno da posle toliko vremena ne možete da se setite moga imena. Da. Zbog šoka. Verujte mi, zbog sve šoka. Bili ste malo nestrišni. Da. A šta ste htjeli, gospođo?
Vi ste meni sinoć obećali novu kuru. Da. Ja 15 dana gladujem, doktore. Ništa ne jedem, a sve sam debla. Ja se naduvam, doktore. Ja kao da sam u drugom stanju. O, opa. Vi ste krivi. Ja samo vas slušam, samo vas gledam, samo vama verujem, samo vas poštujem. Izvolite da vas pregledam, sasvim da vas pregledam. A pa vi jedete krijući. Keks, samo keks. Da, ne, meso. Hoću meso, hoću meso. Nemojte, molim vas, opustite se, ja sam vaš doktor, vi morate imati poverenje u mene. E, gledajte u ovu čašu, na primjer. Zamislite da ste u banji. Pa ja jesam u banji, doktor. Ne, mislim da je banja u Švajcarskoj. Sad zamislite divan švajcarski vazduh. Napalio si me, Petra. Si me, Petra. Si me, Petra. Znači, da ćemo
Ja ću da te oslobodim, gospodine. Ja ću da te... U tebe se ništa ne miče. Ništa se ne miče. Otvaraj hitno je! Dozvolj. Dozvolj. Kaj, dečinka, imate nekih problema možda? Ovo je slučaj jasan. Perverzni ubica je utekao. Odzove fotoreportere, miliciju, istražne organe. Pa mi smo... Šta si? Alo? Alo, je to milicija? Da. Da, da. Ovaj, ne, greška. Alo? Zorava vas, zver je jako opasna. Zar treba ponovo da vas upominjem? Da. Šta je? Šta me gledaš? Ko si ti? Ja sam... Topuzina. Top. Drug Aleksa Topuzina, pesnik nesvrstavanja i samoupravljanja. Vas pesnika mi je već pun, institut. Mojoj ženi ovdje. Ovoj ženi. Iscrpen gladi, jasno? Hoću za 5 minuta svi da mi budete u zatvorskom dvorištu. Rekao si u zatvorskom? Ja rekao to. Ajde mi, ja sam šta rekao. Pričaš? Ja sam rekao da budete u dvorištu. Kako u zatvorskom dvorištu? Okrećem drugi list. U Avliju! Gasum! Od sutra hoću na poligonu da bude pobodan jarbol, dizanje i spuštanje državne zastave. Je to jasno? Jasno. O tome obavesti Jovana Kukuzića. Ajde! Ovo se Ćeraviću. A sam se ušikao i jebote. Drži ovo. Drži šta je... Jau! Jebote, ovo je... Zastavan ko na karnevalu jebota. Sara Srbija. Gdje je Crna Gora, majko će. 1, 2, 3, 4. Melembanja, to plavota, za debele živa zgoda. Melembanja, voda mlaka, leči buđe od stomaka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 0. Muziš, Mari! Muziš, ženo! Mrš u kuhinju! Nema problema, majstor Braco. Mi smo ovdje grupa Šumadinac i patkice. Nabijem ja vama patkicu. Želim mrš u kuhinju! Ne dolazi u obzir. Mi se pripremamo za večerašnju proslavu. Uostalom, drug direktor Šećerko nam je obećao da ćemo da režemo prvu ploču za firmu Naš zvuk. Jeste. Šećeroviću,
dođi da vidiš tvoju tačku. Jebote, ženo! Banja to glavo da, da ne bele živa zgoda. Pipe! Pipe, dođi, pomozi! Lembanja, to glavo da, da ne bele živa zgoda. Melembanja, voda mlaka, leči kuće. Alis, Alis, pomozi glubiti će kad biti. Čekaj, pa to ne valja, pa taj raspored ne valja, brate. Pa ne možeš tako da ređeš. Te, zavesi te. Pusti to. Pusti to tamo. Au! Ma, dok je, bre, pusti me! I prestani da me zoveš mama. E, čuvadinac, ne se stani. Zajebi pevanje. Ti si moj pomoćnik. Za 5 minuta hoću da si dole na poligonu za vežbanje. Ne, doktore, mi smo samo te najprobamo za večerašnju proslavu, znate pa. Sestro Pija, ovo nije bar, ovo je lečilište. Jasno, Šumadinac, silazi dole! Doktore, pa to je samo za večerašnju proslavu. Silazi dole! Čekajte, doktore, kad vam kažem, samo za proslavu, znate? Evo, evo, sad ću ja da, nekad pusti me! Majstor Braco, drži se za Srp i Čekić! Čekaj sad ja da siđem! Ću da vam deren kožu na novi naučni način. Surovo i neumoljivo. Kao u zatvoru. Hoću da kažem u kantonalnom zatvoru, u kantonalnoj bolnici, u kantonalnoj Švajcarskoj. Šumadinac, preuzmi komandu. Razumem, druže, doktore. Hoćeš da kažeš šifru? Hoćeš?
Upamo! Vidiš, mala unuču, kuće najprije reče kuku. Vidiš, mala unuču, kuće... Doktore, jebote, pošto radiš ođe? Jebote, bo... Ha! Sad ih je dva! Jebote... Jedan sam ja. Kako jedan jebote, Bog? Ti si doktor, a i ovaj golokuran ođe doktor. Ne. Jedan sam ja. Nego ti mnogo piješ. Sklopi oči. Ti mnogo piješ. Pazi. Majstore, mnogo piješ. Pazi, slušaj ti svog doktora. Zatvori oči. Zatvori oči. Sad ću ja da te izvedem iz pakla. Zaboravit ćemo onog doktora, njega ćemo ostaviti i zaključati. Otvori oči. Koliko nas vidiš? Ti si jedan. Jedan? Vidiš kako sam te brzo izlečio. Jel da? Ajde, ajde. Jebote, bo. A ja sam mislio da ste vi braća blizanci. Ne. Kako sam se ušikao, no. Jebote, bo. Alisic, šta ti je? Mi moramo biti oprezni, Alis, nemoj ovde. Psst, neko ide. Dobro je, izgleda da nas nisu videli. Ti si lud, tata bi me ubio. Mene bi Aca ubio. A sada dancing za debele i mršave. Together forever! Naslo, desno, Topuzić, levo, Miroslav? Šta sam desno Topuzić rekao ili levo? Da, desno Topuzović, levo Miroslav. To asocira na udesnici snaga, Topuz Kraljevića Mark. Uli kultura, ko? Ko? Miroslav. Ma Miroslav Krleža, Miroslav Krleža, kultura! Ploča neće biti oporezovana. Hit! To! Lova! Levo, to, ne, desno. Ne. Kažeš šifricu? Kazat će šifre, jel da? Kazi. Jovo, koverat. Nisam verovat će toliko da te sakurije. Ne, pismo, imam pismo za vas. Niko neće i ne smije da nas dijeli od Zambije. Vidite, ja sam pesnik koji recituje i piše borbene pesme koje veličaju borbu ugnjetenih naroda, te mi ovi pištolj služi kao rekvizita. Čova me, Kuposiću. Sa uživanja sam slušao stihove druge. To je... Izvolite, molim vas. To je doživljenje. Da. To je... Aleksandar Topuzić. Nemam reč. Izuzetan pesnik. Izvolite, sedite ovdje.
pesnik soc rada i nesvrstanosti. Druže Topuziću, ja sam impresioniran. Molim vas, kakva je to vrsta poezije? Vidite, to je haiku forma prevedena na revolucionarno okazivanje. A možemo li čuti još neki, još neki stih? A, kako da ne, pa ovo je tek početak svečanosti. Pesniče, izvolite. Nema borbe niti rata bez Jasera Arafata. Tako je! Nikaragva jeste mala, ali na doakala. To, tako je, živio! Bravo! Od Balkana pa do Pakistana bit će zemlja partizana! Dobro je, bravo! Pesniče Topuzino, pridružite nam se. Večera sam ja vaš. Kantonalnoj banci u kantonalnoj Švajcarskoj. A šta će tamo? Ste mi sami rekli da ste poslali tamo da se malo nagoje, da se vrate ko Franciji kao devizni priliv, ja? Jebi. Šta? Jebi ga! Šta, šta? Majstor Bracan pušti. Nije majstor Bracan pijan koliko ljudi misle da je pijan. Doktore, nije si ti đavo. Ti si doktor. Doktore! Doktore! Nije majstor Bracan pijan. Da mu presudim. Ja to nisam zaslužio, druže Topuziću. Nisam.
bacati. Imamo ga. Ponoćnim vozom stigo izveštaj iz centrale. Otiske koje smo uzeli sa stakla na razbijenoj prodavnici u potpunosti odgovaraju jednom tipu koji se zove Bogoljub Jakšić, zvani Kneda. Evo njegove fotografije. Pljunuti, doktor Štrukl. A što ćemo sa našim Štrukljom? Pa meni se čini da tu popara nešto muti. Jer Kneda je imao brata blizanca koga je usvojila neka dobrostojeća porodica Štuhl. I koliko znam, oni se nikad u životu nisu sreli. Dobro. Onda ćemo sva govna natovariti na leđa ovoga... Kneda! I šire. Na tragu drugu, o Prokopcu. Odlično. Prati ga. Ako treba, i jebi ga. Hoću, družu. Ajde, hoću. Prati. Thank you.
moj deo. Još, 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 još. Ti slušaj. Ništa ne znaš, ništa nisi video, ništa nisi čuo, ja i ti se ne poznajem. I gubi se. Čekam ovaj trenutak. Gospođice Olja, vidite šta je muškarčina. Paco, ti si... Ruža? Što sam ti ovdje? Ja, bludnica, još da ti daš u mojoj sobi. Ja sam ovdje... Na lečenju sam ovdje, ja se lečim! Trebala si da me prevariš? Ja s tobom, samo s tobom! Samom? S tobom! Pa to nisam ja! Neko, ko si? Pa je on! A to je ona, ko si? On je on! A ja ona! Pa je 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 ona! Čekaj, čekaj! Jao! Ma, kada mi daj! Daj mi, možete! Daj mi, možete! Jao! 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 Će ga vrak znati da li je ovaj ovde, ova banda, sitni mali prevarant Knedla ili njegov brat, blizanac, ovejan je opšte državni neprijatelj, Miroslav Štruka. Ako je tako, onda ćemo mi da ga izvedemo pred narod i da ga optužimo za delo tim naroda i države, za ekonomsko destabiliziranje društvenog političkog sistema, za jačanje bezbednosti i nagrizanje bezbednosti situacije opšte društvene zaštite, a i šire. Šta vi mislite, druže Krisura? Ko si, bre, ti? Ja sam... znam ko se naučio se. Ja sam... znam ko se. Vi hoćete da budem... Miroslav Štrukl... Lekar specijalista iz kantonalne bolnice u kantonalnoj Švajcarskoj. Nosilac ordena Zasluga za narod. Je li tačno? Drugovi, imat ćemo proces stoleća. Vodite ovu bagru odavde. Ma ne treba da me vodite, ja ću sam. Sam ću. Idem da živim u mom malom toplom zatvoru, a ne da živim ovde sa ludacima. Tamo će me... Šta je? Dobro. Ne sa budalama i ludacima.
Hvala.